I ovako se to malo najrenda, ja znam u teglu staviti malo više, pa to stoji po jedno 10-15 dana, a med mu je konzervant, da ga ne može se pokvariti. Izmiješam ga tu, e ovo je afrodizijak, e. To je jako ukusno, jako kvalitetno, pa evo ovo je to. Evo i ovo meso. I u njega je mlada žena, a jaka. Tako, bret. Gljive kojima u narodu već pridaju čudesnu moć, na Vlašiću prozvaše tartufi, i to oni bijeli, najbolje kvalitete. Struka, odnosno nauka, još sve to samo treba potvrditi. Mehu i njegove prijatelje više i nije briga kako se gljiva zove. Važno je da pomaže.